Gospodine Pešiću, prvo hvala što ste pristali da pokažete da živite kao sav normalan svet, a to je bilo evidentno i na ovoj promociji knjige. I zamolit ću vas da mi potpišete primerak, ali moram da kažem ono što mi se najviše dopalo u celoj ovoj priči danas je ta rečenica uvek je bolje pobediti nego izgubiti. Pa je, uvek su bolje dve velike baklave nego jedna mala. TV Lica, kao sav normalan svet, subota u 14 na Prvom.